Od početka pandemije u Srbiji je od virusa COVID-19 obolelo 97.088 osoba. Samo u utorak i sredu imali smo ukupno 10.607 novozaraženih, koliko smo imali ukupno za prva tri meseca epidemije. I dok vlada najavljuje da ukoliko ne dođe do smirivanja situacije, neće čekati 1. decembar kako bi se razgovaralo o donošenju novih mera, mi smo danas proverili da li se Vrnčani i gosti boje korone. Njihovi odgovori iznenadiće mnoge. Uopšte ne izlazim skoro nigdje im. Ne interesi me jednostavno, ne znam šta je za vjerovat, šta za nije. A masku nosite? Pa moram, kaznit će me, šta znam. Nosite je redovno ili... Ja smatram da ako je došao virus sa 5000 km, da ga mi zagustavimo na metar, to je teško. Pa svašta ima, zato nosimo masku, moramo. Je li uvek nosite masku? Uvek. Redovno? Kako je počela korona, moram. Baba sam u 72 godine, pa moram. Normalno koji svakog čovjeka. Masku nosite redovno? Ne, evo, nosim redovno, nego sad sam izašao iz kola, pa nisam. Da li se plastišiš korona? Ne. A masku ne nosiš? Kad sam u školi i kad sam po objektima. Pa ne plašimo se. Ima li bolesti? Pa ne znam, mislim da ima. A maske nosite samo u školi? Da, u školi uvek. I u prevozu pretpostavljam? Da. Inače ovako? Mm-mm. Ni drugari? Ne. Neki da, ali ne. Ma ne. Kakvi? Mi uopšte ne bojimo od korone. Možda to vama ne odgovara, ali to je nama uopšte nije toliko opterećenje. Zašto mislite? Mislite da je nema ili... Nije mislimo da je nema, nego... Jednostavno, desit će se ono što će se desiti, od prilike. Pazimo se onoliko koliko je normalno, a sve drugo je izbjeći se ne može. Maske ne koristite ili samo kad mora? Koristimo u prostorima, zatvorenim. Kad ulazimo u trgovine, onda koristimo normalno. Da. A mi nismo opterećeni sa tim što se dešava u svijetu i kod nas. I mislimo da je otpornost organizma isto veoma važna da bi se mogli sačuvati u ovim situacijama. Ne kažemo, ne podcjenjujemo, ali onako pazimo i puno se ne izjašnjavamo oko korone. Dobro? Ne. Verujete da je nema ili da ste otporni ili šta? Ni jedno ni drugo, ima je sigurno. Ajde, ako je... A ne koristite ni masku, ništa? Koristim masku, naravno. Čuvam, pridržavam se svih mera. Nema čega da se bojimo, to je u celoj Evropi, ne samo ovde u Vrnjačkoj Banji. Tako da svude ta zavladala epidemija i mi nema čega da se plašimo, jedino da se pridržavamo mera i ovih uputstva lekara i to je to. To je mafija medicinsko-farmaceutska, svetska, zdravstvena organizacija. A virus sa je bilo, sa virusom sam se rodili, sa virusom živimo, sa virusom umiremo. A umrećemo kad virus kaže. Ne, zašto bi se plašao? Šta to... mislite o cijeloj situaciji? Pa je se zabrinjavajuće, ali šta se može? Masku vidim, nosite? Da, nosim. Da nije dobra situacija, moramo se pridržavati mera vlade. To bi bilo najbolje da se reši pitanje, da se što skorije otarasimo te napasti. Pa šta mislite da je rešenje? Pa rešenje, moramo se pridržavati mera vlade. Korone na minimumu, Vrnjačka Banja, turističko mesto, čist vazduh silazi sa Goča. Prema tome i ovi gosti koji su ovde toliko su shvatili za ozbiljnost. Vidim da je rastojanje 2 metara, osoba od osobe, ja se nadam da će tako i dalje da nastave. Jer ovo je ozbiljnost, korona je zaista teška jedna virusna bolest za ove, naročito za ove starije osobe kao što sam ja. Oni nas računaju da smo mi koletarna šteta, međutim ne. Mi smo ranije radili 40 godina, da sada uživamo, sada mora da se branimo od korone. Vidimo, nosite masku, koristite sva zaštitna sredstva. Sva. Ja, kako kon, kaže ona najlepša dama, ona Kisić, kada mogu se setim imena, kako oni kažu, ja tako se i ophodim.